je crveno pred očima. Isplivali su na površinu sve metode diskriminacije. Nalog za hapšenje. Za one koji se suprotstavljaju odmuklo i izdajnički. Tražim izdajicu. Pobogu, zar ne vidite koliko nas je? Jedni se pokoravaju, drugi se ne predaju, treći čekaju. Šta je to? To je ono kako vas drugi vide. Neko nas izda, u to nema sumnje. Ja bih rekla da je to bio ženski glas. Kad sam bila. Nervozan sam, boli me glava. Proganjaju me. Pod jastukom. Plakaru među rubljem. Korbi za hleb. Sada među spakovanim stvarima. Svuda. Dosta mi je svega. Dosta mi vas je svi. Subima ću iskopati zemlju. Ovo je zemlja od korova. Ovo je soba bez izlaza. Ovo je glava od kamena. Ovdje su ljudi bez imena. Idite svojim kućama, svi! Ovo je zemlja od korova. Bacite još više otrova. Ova je soba bez izlaza. Čelična brava i rešetka. Ovo je glava od kamena. Večito u zid udara. Ovdje su ljudi bez imena. Njihovo je tlo ispod pečata. Njihovo je tlo ispod pečata. Trebalo je da me probudiš. Da zajedno dočekamo izlazak sunca. Lipamo rukama oko sebe. Tražimo oslonac. Branimo se. Znam ko su ti ljudi. Oni stalno dolaze u našu kuću. Pokažite nam prstom na mapi. Imena tih ljudi. Zanimanje, opis. Vi ne znate što oni rade. To niko ne može izdržati, niko. Apeluje se na sve stanovnike glavnog grada da pomognu policiji da pohapsi prvake, sekretare. Pod hitno moramo da preuzmemo stvari u svoje ruke. Točak se pokrenuo i više ništa ne može ga zaustaviti. Pokažite nam prstom na tačku. Jel čuješ šta ja govorim? Ovo je zemlja od korova. Ovo je soba bez izlaza. Ovo je glava od kamena. Ovdje su ljudi bez imena. Nemojte zaboraviti opomenu. Ovo je zemlja od korova. Bacite još više otrova. Ova je soba bez izlaza. Čelična brava i rešetka. Ova je glava od kamena. Večito u zid udara. Ovdje su ljudi bez imena. Njihovo je tlo ispod pečata. Njihovo je tlo ispod pečata. To čovjek ne može izdržati. Ne može izdržati. Ne može. Ko rane ne zna, ko Željku se ruga.